je bila želja i motiv učestvovanja Pirota u manifestaciji Srbije u Ritmu Evrope? Da malo promovišemo grad, da se družimo sa ostalim gradovima, da deca steknu iskustvo koje će značiti sigurno u narednom životu. Mislili smo da to bude, naravno, kako je bilo i zamišljeno, jedan veliki spektakl, masovan. Prilagodili smo se novim okolnostima u slučaju pandemije. Nadamo se da će sledeće godine, nadamo se, biti to onako kako smo zamislili za ovu. Zbog toga smo priredili jedan mali prijem, da im se zahvalimo i dali smo novčano svakom detetu po 15.000 dinara.